to da zvaka pitalka, ne znam šta će. I dobro jutro ljudi, ja se vam pitam koliko će godina proći da ja naučim da uvijem kosu jer to mi izgleda kao ono nudle, bukvalno iz čaše. Ali šta da radim, ovo ću sad sve da onako istresem, idemo se, spremamo se, našminkamo, nemam još uvijek ništa na licu i krećemo. I ljudi, evo nas, spremili smo se. Ja sam obukla farmerke prvi put posle 3 meseca, pošto mi posljednji put nosila tri više u Milano, bila tobra još po prijelu. Bila prilike za prijelu, nisam plaćala farmerke. I ostala sam ipak u ovoj majici koji sam više na doručak. Tako da sad smo krenuli, inače napolje malo hladno, čini mi se da duva i da pada kiša, već se pokaže tog tupak. Tako da sad krećemo kad dođe. Imamo baš je hladno i pada kiša, ali sad idemo ka autu. I sam samo htjela vam kažem, cijela leva strana lica mi je ukočena, jer se jako vam boli zub. Jer sam sad prošle nedelje išla, već sam to pričala, mislim, u nekom videu, da menjam neke silne plombe, stare, koje su bile tamne, koje mi se uopće nisu svidale. I pitno su svi mi parkirali ispod drveta, znači da na auto ne pada kiša. I ona mi se sve ovo ukočena i toliko me boli, jer sam sve to radila pod anestezijom. I kako je potpustila anestezija prekuče, od tad cijela strana oblika ubija koliko boli, imamo u autu. Inače sam shvatila da mi je malo hladno, tako da Petar otišao mi donese još jednu jaknu. A ja sam uzela, ček sam ovdje dvojci prvo, ja sam uzela da isparkiram auto, onak prvo sušno, zato nisam vidjela da sam bukvalno na parkingu htjela. Ali nisam pojela ono da mi stoji telefon na tome, tisne telefonom na kamera. Inače mi je jako lepo kad pada kiša i to volim tamanče, daj Bože, spere ove prozore prljave, pošto ovaj vlog koji sam sinoć, točnije jutro si izašao, sve se vidi o prozoru šta je, sad da ne govorim. I da, verovatno ćete mi pitati za majicu za jaknicu, jaknicu sam kupila u Zari i bukvalno kao da mi nije dosta ovih jaknica za jakni, ali bijelu nekako, em što se uvijek isprlja, posle ne može da se opere i slično. A što se tiče majice, stigla mi iz nekog sajta, točnije nije mi stigla, čak mislim da sam ja naručila da li je bio Minsk ID ili tako nešto. Ali sad ćemo da krenemo do ulaza hotela da pokupimo Petra. Sad smo srećni da idemo na normalan parking. Inače, ja vam nisam rekla da idemo, pošto pada kiša i to, odlučili smo da imamo West End City Center, Shopping Mall. I iako su im postoje nekad dva mamut, još jedan koji su nam bili bliži, ali kao nećemo to da ima, ovo je najveći, pa da odamo sad na 2 sata, 3, ne znam, možda ćemo da ručamo i da prosto završimo s tim shoppingom, da možemo da ima nešto da vidimo, da stikamo najvišće dok. Outfit, da vam pokažem sad ovdje dok smo u lift, iskoristila sam možda ovu torbicu što sam u Americi kupila i koju do sad nisam nosila, tako da krećemo gore. Starbucks, uzeli smo neko njegov kolačić i crđen pomorandu. I evo nas, sad smo došli sa šedom posle shopping centra koji je bio skroz cool, ali je baš veliki, tako da što smo kupili u Zari, par stvari i ono što sam već spomenula. Mislim tu za mosta, basili neku sličicu i najbolja stvar ikada je što je parking koji je uvek pun, znači koji tu poradi, bukvalno ima samo 10 mjesta. Našli smo odmah mesto. A inače, ne znam zašto, ležda sam navika, jer smo prvi put ovdje bili prekoliko godina. Mislim, zajedno. Pre 4 godine smo bili zajedno i išli smo u Krakow u Poljsku i bili u Budimpešti, čini mi se, samo na jedan dan. Ljudi, mi smo ipak seli u sushi restoran i uzeli smo ono opciju All You Can Eat koju ima u Milanu i bukvalno sad kako ovo dolazi imate ova svoja vratanca na kojima možete da uzimate ovako i jedete. Sam ovdje poređala sve što ja želim da probam, ali tako dolazi, jedete što želite i kuli ako hoćete da probate neke nove stvari. Ima ovdje tablet preko koga možete i također naručiti. Ja kad brzo idu stvari koje ja volim, se sramota. Ljudi, inače, ja kad jedem, inače smo uzeli nešto što je kao da li koktel šta ili kao ima one tapioka bobice unutra. Jedemo ovo voće i pila sam ovaj šejk sa džumbirom i tako da je malo jači, ali je cool. I uglavnom izgleda ovako, sad smo uzimali nešto kao što predstavlja desert. A bukvalno ovako dovoljno možete svašta nešto probati, a gore imate ove tople tamuriće. I tu smo iskreno manje stvari probali jer kao, ne znam, čudno je, dosta toga je prženo i tako to. Ovo sam ja slučajno gurnula štapić, znate da mi je slušanja.
Uglavnom piše na ovome da je u pitanju apple juice ili ti kao, nije apple juice, ne, sup od jabuke. Ja to nisam žela da isprobavam, a gore evo recimo i rakovi. E da, inače ovo je onaj bijeli chips, ćemo da jedemo. Okej, nećemo. I rakovi, tako to. I zdravo ljudi, sada je nedelja, meni je ostala ova frizurica od juče, ovo mi se malo uništila pa sam napred samo stavila lokmice. I idemo sada u drugi shopping center zato što je napolju kiša. Idemo u Arenu, čini mi se tamo smo već bili ranije i tu imamo jedan zanimljiv story time da vam ispričamo, ali ću vam ispričati kad budemo negdje seli ili kad budemo ispred te radnje da se to nešto dogodilo. I sad krećemo, ja ću biti večeras da vam snimim mali haul što sam sve to kupila u Budimpešti. I ne miriče sni, ja nisi više, nisi moja ti. Na ovom prošlom vlogu vam nisam pričala o noktima. Otišla sam kod Marije da radim nokte, znate sa Instagrama Mini Nails Filmski grad, ima takođe šminku, videli ste nakon od prethodnih videa. I sada sam uradila nokte koji su bukvalno samo, da kažemo, gel, znači gel boja, prvo sam htjela neke roze, pa crvene, pa ne znam ni ja. I na kraju, kako smo stavili gel, hiljadu puta do sad kao gledam i da li ovo, toliko mi izgleda onako čisto, uredno, kreće muzika, tako da vidimo se. Krenula moja pesma pre neki dan. Inače, došli smo u Arena Shopping Center, ovako su stepenice od parkinga, hoćemo ovdje da probamo. Petar i ja smo naručili da jedemo u nekom italijanskom restoranu, oboje smo se seznali, ja nisam to lasagne nego neke kanalone. Petar i te picu, ali smo malo se seznali. Što se radi ovdje? I ljudi, mi smo upravo sali iz ovog shopping centra u auto i krećemo ka gradu, ka centru, ka pešačkoj zoni. Nisam vam ispričali priču. Uglavnom, Petra i ja smo bili u Budimpešti pre 4 godine, tako nešto, bili smo na ekskurziji. I šta se desilo, posljednji dan u povratku ka Beogradu, smo shvatili u Arena ovaj shopping centar gde smo upravo bili i od posljednjih mogućih forinti sam uzela čaj jer sam bila mrtva bolesna, kao sva sretna, da čekam da pijem čaj i to. I mi ulazim u Pull & Bear. I bila je fora, šta je već bilo, ja sam držala kafu i preko toga bila, ne kafu, čaj taj sam držala i preko toga bila jakna, Dux tvoj. I šta je to već bilo, ja sam tebi dodavala i ti nisi uhvatio i te je palo na pod. Ja uopšte nisam znao da je to čaj. Eto vidiš. I to je palo na sred Pull & Beara. I ja sam želela da kao stanem tamo i da zovem security ili ove što radi ili nešto kao da im kažemo. A i Petar ima drugu ideju. Tako da smo mi otišli, oni polivaju čaje tamo ostao na podu u Pull & Bearu. I eto, ako nas neko razume od njih da znate da smo to bili mi. I sad smo otišli, vidimo da su nam slike zalepljene tamo, piše ono ne smije ovdje bilje da uđu, ali nisu, tako da eto. Uglavnom što se tiče ovog i onog prethodnog tržnog centra od juče, mislim on je juče bio tipa veći, u ovom ništa nismo vidjeli sad novo što nije bilo u onom. Tako da eto možda, šta znam, šta vam je bliže, šta je god ta dva, iskreno ništa specijalno, mi smo kupili, ja sam kupila u Zari jednu haljinu i htjela sam zapravo da uzmem jedne Guess čizmice, ali nije bilo broja, tako da ništa toga, ali idemo sad ka centru i tako. I sjeli smo ovaj kafić da popijemo piće, uglavnom ovako se zove, sad vam čitam, ovo je skroz obrnuto. Ja sam uzela neku bubblegum limonadu, a Petar kafu. I ljudi, jako je rano ujutro, tako da se neću konkretno ja snimati. Želim sam da vam pokažem par stvari koje sam kupila. U pitanju su ove Adidas X Pharrell Williams patike koje su odlične. Gledala sam neke, gledala sam i Balenciaga, Triple S i svašta nešto, ali prosto nije mi lepo stajalo. Ovo su nove slike koje sam nalazila sa Aleksandrom i također šminkala me Mini Nails Makeup Filmski grad. Tu su vam sve linkovi i možete to pogledati na ovom Instagramu. I također kupila sam ovaj prstenčić, ovdje inače držim ovaj na četvrtom pa sam sad sklonila. Kupila sam ga u Pandori, kupila sam još neke tako zezalice, nešto za držanje kartice i to. Ali evo ovdje ću držati kameru i pričati. Sve sam ispakovala za Milano, pola stvari je odnesu, tako da mi ništa nije ovdje. Sad gledam na Zara sajtu, pa reko da vam pokažem, kupila sam ovu haljinicu koja je kao dole do poda. I još par stvari u Zari, sad da ne vratim ovaj sajt, pošto sam ušla baš na Mađarsku da ih pronašla to. Svakako je neke sitnice, ali vidjet ćete kod mene ili na Instagramu ili nekom narednom videu. Žao mi je što nisam snimala haul, ali prosto nisam stigla. To je bilo to definitivno, evo gledajte me ovdje. Idem da editujem moj vlog i vidimo se sa novom epizodom 1.1 utorak u 19.30. I got this picture in my closet.